Dobro večer svim ljubiteljima TV Slagalice. Mi nastavljamo potragu za najboljim takmičarima za četvrtfinale ovog 102. ciklusa TV Slagalice. Večeras će na poziciji plavog takmičara biti pobednik od juče i prekjuče Goran Jakovljević. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste večeras? Dobro. Malo opušteniji? Opuštenije, da. Dobro, vi ste koncentrisani? Pa trudim se. Šta mislite, kakav će biti protivnik? Pa dobar, nadam se. Dobar, nadate se. Nadate se zanimljivoj borbi. Da vidimo ko će ukrstiti koplja znanja i snalažljivosti sa vama na crvenoj poziciji. Biće večeras Aleksandar Savković. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste vi? Odlično. Dobre, predstavite se odakle ste. Čime se bavite? Ja sam iz Kragujevca. Inače, u Beogradu sam već dugo godina. Inače, student teologije. Trenutno radim kao kooperater. Dobro, ispunjeni dani, uči se. Apsolutno. Gledate nas redovno? Da. Dobro, ne morate redovno, idemo svaki dan. Ima neka igra koja vam je omiljena? Omiljena igra bi bila ko zna zna, najvjerovatno. Ko zna zna? Odlično. Jedva čekamo onda da počnemo. Mnogo sreće vam želim, izvolite. Mi smo spremni pa krećemo sa prvom igrom, a to je Slagalica. Goran će i večeras prvi birati slova. Izvolite. Stop, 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 stop. T, A, L, Č. Stop, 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 stop. V, A, H, E su slova, vreme. Koliko Goranova reč ima slova? Sedam. Sedam. Aleksandrova? Deset. Da čujemo reč? Upečatljiva. Koja je vaša bila Gorane? Pljuvati. Naša reč je ista reč, deset slova, upečatljiva. I to odmah poen i za vas, Aleksandre. Lep početak, sad nastavljate, izvolite. Stop, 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 stop. U drugom delu igre ovo su slova, v, a, ž, nj, i. Stop, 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 č, n, e, o. Stop, stop. V, o, v, vreme. Aleksandra, ovaj put? Samo pet. Pet slova, Goran i vi? I ja samo pet. I vi samo. Da čujemo? Važni. Koja je bila reč? Važni. Važne. Važni. Važni. Vaša? Važni isto. A naša reč ponovo ima deset slova. Povinovanje. Sigurno će biti bolje u drugoj igri Moj broj. Goran, izvolite. Stop, stop, stop. Zadati broj 359. Stop, stop, stop. A koristimo stop. Sledeće brojeve, 3917. Stop. 20 i 100. Vreme. Stop.
Koji broj prijavljate vi, Gorane? 329. A vi, Aleksandre? Tačan broj. Tačan broj. Izvolite. 3 puta otvorena zagrada, 100 plus 20, zatvorena zagrada, minus 1. To bi bilo to, 10 pojena za Aleksandra, kompjuter je do rešenja došao na isti način. Odlično, vidimo da ćete tako nastaviti. Izvolite. Stop, stop, stop. 338 ovaj put. Stop. Koristimo. 5963. Stop. 20. I 25 za operaciju. Izvolite. Aleksandre? Probaću tačno. Gorane, vi? Pa moj nije tačno. Pa prijavite broj. Samo sekundi, jednice. Koliko? Gorane? Samo sekundi. Morate odmah. Nisam ga i do kraja. Molim? Nisam ga do kraja izračunao. Nemate broj. Nemam broj. Aleksandre, izvolite. 25 puta otvorena zagrada, 20 minus 6, zatvorena zagrada, minus 9, minus 3. To je još 10 pojena za vas. Kompjuter je do rešenja došao malo drugačije. 25 puta 20 minus 3 puta 6 puta 9. Treća igra je na redu, korak po korak, nova prilika za pojene. Evo prilike za prve pojene, Gorane. Slušajte pažljivo prvi korak. Može se odnositi na silu. Recite. Masa. Ne. Snaga. Nije. Može biti javna. Tajna. Morate da se javite. Nije. Aleksandre, vi imate ideju neku? Dalje. Može se odnositi na moć. Snaga. Nije. Aleksandre, vi? Dalje. Četvrti korak. U množini mogu biti mirne. Dalje. I studentske? Recite. Demonstracije. Tako je, demonstracije. To smo tražili. Može označavati prikaz, pokazivanje, a može značiti i protest. Demonstracije, 13 pojena za Gorana. Dobro je. Evo korak za Aleksandra, slušajte prvi. Ima ga Finska. Recite. Jezero. Ne. Gorane? Gorane? Dalje. Ima ga i Napolj. Dalje. Gorane, vi? Imate ideju? Ne. Ako je uzak, ima posebno ime. Aleksandre? Zaliv. Zaliv, to je pojam koji smo tražili, odlično je ostali koraka. Kalifornija ima svoj, ima ga i Boka Kotorska, često je zgodno mesto za luku. Bengalski je deo Indijskog okeana, ako je uzak, onda je fjord. Na redu je logička igra skočko, da vidimo kako će se znaći naši takmičari. Gorane, vi ste prvi na potezu, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođena na mestu. Skočko, skočko, pik, pik. Jedan znak nije na mestu. Pik, herc, tref, tref. Tri na mestu. Pik, karo, tref, tref. Isto. Pik, zvezdica, tref, tref. Da vidimo. Odlično, to je to.
10 poena za vas. Aleksandra, da vidimo kako ćete se vi snaći. Izvolite. Zvezda, zvezda, herc, herc. Dva pogođena na mesto. Pik, pik, herc, herc. Zvezda, tref. Pik, herc. Tri nisu na svojim mestima. Karo, zvezda. Herc, pik. Odlično, odlično, Aleksandra. Vreme da vidimo koliko znaju naši takmičari, ali naravno i mi. Slušamo prvo pitanje od 10. Iz kog jezika potiče reč kviz? Aleksandre? Na latinskog. Nije za engleskog. Idemo na drugo pitanje. U kojoj se umetnosti proslavio Max Beckmann? Gorane? Film. Nije, u slikarstvu. Treće pitanje. Koji se rezultat dobija kada se broj 5 stepenuje nulom? Dobija se jedinica. Četvrto pitanje. U kom se našem gradu održava međunarodna manifestacija Noć reklamoždara? Gorane. U Beogradu. Tako je. Peto pitanje glasi. Kako se nazivaju ženski i reproduktivni delovi ceta? Aleksandre? Tučak. Tako je. Šesto pitanje. Francuski vojskovođa Geprad zvao se. Emil je tačan odgovor. Sedmo pitanje. Čiji je pisac Zahar Prilepin? Gorane. Bizantijski. Ne, ruski je tačan odgovor. Osmo pitanje glasi. Koja je glavna nagrada na festivalu Dani komedije u Jagodini? Aleksandre? Branislav Nušić. Ne, Zlatni Ćuran. Pretposlednje pitanje. Kojoj evropskoj državi pripada grad Porto? Gorane. Portugalija. Tako je. Poslednje pitanje za večeras iz oblasti sporta je kako se zove nemački fudbalski reprezentativac Ozil? Gorane. Mesut. Tako je. Poslednja igra kao i svako veče, asocijacija. Goran otvara prvo polje u prvoj. Koje polje birate? A4. Prvi. Kanal. Ne. A3. Ljubav. Pogled. Tako je, pogled. Možda konačno. Ubistvo. Nije. Goran. B4. Pijan. Mrtav B. Tako je. Mrtav je rešenje. Odlično. Konačno. Konačno hladan. Ma tako je. Odlično, Gorane. Sjajno. To je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone V sladoled, kolone G svež, mrtav pogled, konačno hladan. Hladan pogled, izraz mrtav hladan. Sladoled se konzumira hladan. Svež ponekad znači hladan. Svež vazduh. U, ovo će biti veoma uzbudljivo, samo 7 poena razlike. Aleksandra, otvorite polje. V4. V4. Premija. Nagrada po dve. Nije. Gorane. V3. Život. Po dve. Lutrija. Nije. V2. Imovina. Šta je to? Osiguranje pod... Tako je, osiguranje. Možda konačno. Put. Tako je. Tako je, odlično, Aleksandre. Odlično, to je rešenje druge asocijacije. Rešenje kolone A vozilo, kolone B kofer, kolone G širok, osiguranje, konačno put, vozilo na putu, kofer se nosi na put, putno osiguranje i širok put. Da vidimo ko nastavlja takmičenje.
Aleksandar Saković, on je osvojio 109 poena, 70 i osvojio Goran Jakovljević. Aleksandre, čestitam vam. Hvala. Ovo je bilo zaista kakav foto finiš u stvari. Pa u stvari da. Protivnik se malo kasnije probudio, čini mi se, pa je moglo da bude i neizvesnije. Mislite neizvesnije? U ovoj poslednjoj asocijaciji? Od samog starta je moglo, očekivao sam da će biti ovaj... Međutim, imao sam sreće malo što se kasno uključio u... U igru. Dobro, to vam je donelo pobedu. Sad ćemo popričati sa Goranom. Ja vam želim mnogo sreće u nastavku takmičenja. Ako vi želite, neka bude onda neizvesno svako večer. Nadam se svako koga gledaocima dopada. I ne mora svako večer. I ne mora baš. Gorane, šta se desilo danas? Pa što znam, loše prve dve igre. Protivnik odličan bio. Su asocijacije omiljene? Pa jesu. Jesu i ko zna zna. To je igra znanja. Brojevi slova kako kad. Dobro, vidjet ćemo kakvi će biti drugi takmičari. Mi se ovde rastajemo. Na poklon dobijete divnu knjigu od Vulkan izdavaštva, knjigu Branimira Jovanovića, Teslin čudesni svet. Verujem da ćete uživati, a ja vam želim svako dobro, Goran. Hvala. Poštovani gledalci, završila nam se 11. emisija u ovom 102. ciklusu. Gorane, samo ostanite slobodno da sedite dok ne završimo. Naravno, pogledajte sve naše emisije na našem zvaničnom YouTube kanalu TV Slagalica ako ste neku propustili. A sutra nastavljamo 12. emisija i neki novi takmičar ovde u studiju sa željom da se plasira u četvrtfinale 102. ciklusa. Ostanite uz program RTS. Doviđenja.